Udaljena svega nekoliko kilometara od Zrenjanina, Ečka je naselje bogate istorije i sa više zanimljivih turističkih odrednica. Možda vam je manje poznato da se upravo u ovom kraju održavaju i velike romske svadbe. Danas ćete imati prilike da zavirite na jednu od njih. Današnji domaćini su porodica Dan, a glavni domaćin je deda Aurel. Potiču iz ovih krajeva koje su napustili pre nekoliko decenija i otišli u daleku Dansku. Tamo su stekli veliko bogatstvo koje danas vole da troše na glamurozna i skupa veselja. Mesto kraj Zrenjanina. Ovde će se danas desiti velika svadba i to tri para u isto vreme će izgovoriti sudbonosno da. Nikad topliji dan u Srbiji, a mi smo spremni da danas budemo ispod šatre, da sve zabeležimo. Ko se uveliko sprema, tu su i prasići, sve je spremno za svadbu za pamćenje. Pa da vidimo kako će biti. Jedna unuka iz porodice Dan, kao i jedan zet i dve snajke. Mnogima zvuči zbunjujuće, ali tako je. Mladi i pomalo zbunjeni mladenci od ranih jutarnjih časova spremali su se za jedan od najlepših dana u svom životu. Glavni domaćin večerašnje svadbe o kojoj će se dugo pričati u ovom kraju. Koliko ste dugo pripremali ovu svadbu, ovo veliko veselje? Pa, da kažem iskreno, nisam baš tako dugo, pošto poznajem dosta ljude, ali mislim da to jedno dva meseca, tako. Sam se pripremio da bude dobro. Koliko je deda koštala ova svadba? Skupo sve ovo? To ne mogu da kažem, jer ne bi sad o tome komentarisao, ali normalna stvar da je skupa. Zašto ste se odlučili na taj korak da jednog dana oženite dva unuka i jednu unuku da udate? Pa vidite, to je želja moje žene i tako da moja supruga je to želela da bude tri svadbe od jedaredi. Tako da sam i ja, mi smo svi odlučili to. Čuveni ste u ovom kraju, stekli ste mnogo za života. Kako je sve krenulo? Kako ste zaradili prvi novac u inostranstvu? Pa da ti kažem iskreno, baš nije bio baš tako lako, ali nekako sam se snašao. Ja nisam kako da vam objasnim, ja kad sam krenuo da radim, prvo sam radio kao imao sam prodavnicu. Znači otvorio sam, probao sam da otvorim prodavnicu i onda sam krenuo na jednu, pa onda još jednu, pa onda još jednu, pa imao sam četiri prodavnice. I sve su radili punom parom, kao ove marketi što su ove manji marketi. Nisu baš bili one velike, velike, ali manji. I bio sam prezadovoljan sa njima. I posle decu sam školovao, tako da nisam mogao baš sve sam, uz pomoć moje dece. Tako da mi smo jedan za, kako da kažem, jedan za jedan. Svi jednom pomažemo šta god treba i tako da slušaju. Moja deca su jako inteligentna i mi ne možemo jedan bez drugog. Ne funkcioniše ako nismo jedan bez drugog. Zato i stekli smo toliko. Znači, to je iz početka da kažem. To retko koji je može sa zetovima, sa sinovima da živu zajedno u jednu kuću. U stvari nije u jedna kuća, nego zajedno, ja imam svoju jednu veliku kuću tamo, tamo sam sa dva sina i snajke i unučadi, svi smo na jedan sto, tako baš kao ovaj veliki. I sedmo i večeramo, ručamo, doručkujemo, tako i svi smo tu blizu jednog drugog. Imaju svoje kuće, ali to je jedna pored druga.
tako sam i kupio, da budemo svi zajedno tu. Tako da mi jedan bez drugog ne bi stekli ovo. Normalno stvar, moja deca su jako školovana, tako da hoću da kažem da i ovaj mlađi, i ovaj stariji, imamo, posle te prodavnice smo krenuli na ove radionice. A prodaja bila još pre krenuje da radi sa kolima ovaj stariji. Ovaj je završio veliku školu za majstora i više od majstora, tako da su svi krenuli onom putem kojem sam ja želeo. I slušaju, normalno stvar. Jedan bez drugog ne možemo. Radosan sam što me slušaju. Još se pitaju za mene. Tata, šta, da li je dobro ovo, nije dobro. Ne radu na svoju ruku. A unučići, jel vas slušaju? Unuči su isto školovani kao mehaničari i će da ide još u veću školu. Ovaj stariji unuk od čerke, on je završio jako veliku školu za dijagnostike za kola, tako da fajlove i šta ja znam, tako dalje, tako dalje. To on obavi. Nemamo problema sa elektronikom, da kažem elektronikom, to su oni specijalisti. I moj sin, a i moj unuk, on je malo bio je, kako da kažem, dobio medalje za to i tako da baš ono, nemamo problema. I imamo firme, smo stekli, tako da prvo smo na jednu manju, pa onda došla malo veća, pa onda došla još jedna veća, pa onda su došli saloni i u salonima, tako da smo svoje pare uložili tamo. I sve gotovo smo, znači to sve što je tamo, to je sve naše u gotovini. Iz početka banke nisu baš htjeli da budu sjajni da pomažu. Tek poslije kad vidi da imate pare, onda ko će da pomažu. Ali ne baš toliko puno, ne znam kako je ovdje u Srbiju, ali tamo pomaži ti, na primjer, ako imaš koliko imaš, dati još jedan red. Toliko. A sad nama nije potrebno, mi ne radimo sa bankama. A znate tačno što sve posjedujete kada je bogatstvo u pitanju? Pa da vam kažem, iskreno posjedujemo dosta kuće, dosta radionice i imamo oko 38 radnika i zadovoljim sa radnicima, mada uvijek ima u radnikama, znaju svi kako je to. Kad se napuni malo para, on ide kući, pa dođe drugi i tako dalje, tako dalje. Dobro, to nije novo ništa novo, to je staro. Znam, kako ne znam, posjeđujemo ta bogatstva tamo, imamo u naše kuće, kao što sam kazao, valjda 9 kuća imamo. Još planiramo da uložimo tamo, da kupimo još. Frederik i Samantha, Aleksandar i Biljana i Lukas i Evelina danas će izgovoriti sudbonosno. Da, kako smo saznali, deda danas ženi 2 unuka i udaje 1 unuku. Definitivno veselje koje će se dugo pamtiti u ovom kraju, a mi smo na licu mjesta da sve zabeležimo. Kada kažemo da su u pitanju poprilično mladi mladenci, otkrićemo vam jedan poprilično zanimljiv podatak, a to je da 6 mladenaca zajedno imaju 101 godinu. Dom porodice Dan u Ečkoj podsjeća na pravu gastarbajtersku građevinu. Velika kvadratura sa mnogo detalja, što u kući, što u samom dvorištu. Veselilo se od ranih jutarnjih časova u porodičnom domu Ivice i Vesne, koji su kao ponosni roditelji bili najveseliji.
Deda Aurel odlučio se da veliko svadbeno veselje bude u dvorištu porodičnog doma, a za šator i dekoraciju su dali par hiljada evra. Tako da, normalna stvar, ne mogu da kažem dok ne otvori tamo da se vidi. Ali kad kažete skupe, koliko to otprilike može da bude? Pošto ljudi to u Srbiji baš ne znaju koliko se kreću te cene. Pa vidite, kad pravimo jedan rođendan i ako unuk ili unuka ima rođendan, pa mi ne gledamo koliko. Samo od mene kao deda, ja sam penzioner, tako da i pomažem tamo decima, normalna stvar. Ja ne gledam na koliko košta, znači ne gledamo na cene, a sigurno da je više od 10.000 eura. Svatovi su se uputili u dom porodice Dan, gde je sve bilo spremno za opštinsko venčanje tri para, a zatim i za veliko svadbeno veselje. Ja se nadam da do godine isto pravimo nešto, sad imamo još jednu unuku da je udamo. Sad kako ona je završila jako veliku školu i primetim da hoće i ona da se uda, tako da sve ću da je napravim želju kako ona hoće, pa ćemo da pravimo još lepše, koliko god mogu i šta znam, sve ću da učinim za moje unuke. Tako sam srećan sa njima da ne može niko da veruje. Tako sam. Kakvi su običaji ovde kada su svadbe u pitanju? Baš me zanima ovaj kraj. Pa, običaji su razni, u zavisnosti od teritorije, od opštine, od sela, kako ko. Znate, ovaj kraj, pošto ja nisam iz ovog kraja, ja sam iz drugog mesta, ovaj su moji prijatelji i njihov običaj je drugčiji nego kod nas u našem selu, na primjer. Kod njih je običaj, kao što ste videli, verovatno, ako ste snimili. I meni se dopada uglavnom taj običaj. Sviđa mi se, ja to, takav običaj u ovim godinama nisam video nigdi. Lepo je to, mada znate šta, kod nas u selu je drugčiji običaj. Mlada, kad ulazi u dvorište, svekar ili svekrva priđe, stavljaju kecelju. I ono običaj isto daje u sito, gde se proseje brašna, daje joj, ima bombona, žita, para, metalnih normalno. Ne smeta ako ima i ovi drugih papirnih novčanica. I onda ona to baca preko glave. I onda to deca skupe. To je dobro za zdravlje i za sreću. I onda sito baca što dalje, što višlje, da se negdje to zakači, da li to na krovu ili nebitno gde. Su obično ovako ove skupe i velike svadbe? Uglavnom, da, kod ovih koji su iz inostranstva, da vam kažem. Oni koji žive i rade preko, oni obično prave velike svatove. Uglavnom velike, onda opet kažem vam zavisnosti koliko su dugo preko, koliko su ušparali za tu godinu do sljedeće godine. I običaji su razni, znate, skupe su, jako su skupe svatovi, strašno.
Oni potroše nekada čitavo bogatstvo na jednu svadbu, je to tačno? Jeste, jeste, potroše. I ne žele zbog toga i srećni su. I meni je drago kad tako nešto vidim i čujem, ali ne možemo, znate šta, svi da se merimo sa tim, sa njima. Neko drugčije, neko napravi skromno, kako ume i može, a neko drugčije, opet kako koliko ume, tako radi. Ovo je večeras baš skupa svadba. Jeste, jeste, mnogo skupa svadba. Ne znam tačno, niti je sad toliko mnogo bitno koliko, ali je najskuplja svadba u ovom kraju, sigurno. Sigurno je najskuplja svadba u ovom kraju i lepo je. Ima dve, tri vrste muzike. Bilo je i momačko večer pre neki dan kad smo bili i tako to. I pretpostavljam da će se dugo pričati o ovoj svadbi u ovom kraju. Uvek. I uvek se priča o svakom veselju u ovoj kući, kod ovog domaćina. Uvek se priča godinu dana do naredne godine kad budu oni došli. Uvek se priča i ovaj mota film oko toga kako je bilo lepo, kako su nas ugostili i tako to. Današnji domaćin je poznat po tim veseljima da uvek napravi tako neka ozbiljna veselja i nikad ne žali para, ni za muziku. Da. U pravu ste, tako je, i to cela okolina zna, cela teritorija opštine, i Zrenjanin, i šire, i svi znaju, čak i neki koji su iz inostranstva, koji dolaze ovde kod njih goste i na veselja, znaju o njemu. Će biti helikoptera? Pa nadam se, kod nje sam teo to da uradim, ali eto, kad bude. Da sleti mlada helikopterom, je tako? Pa tako, nekako, da. Platit će to deda, nije to skupo? To nije problem za to. To je najmanji problem. I sad sam teo, ali ova deca nisu teli. Teli su limuzine da uzmu i to je to. A deda je hteo da plati helikopter i sad za unuke i unuku? Tako je. Tako je. Nudio sam. I to sam nudio. Nudio sam sve. Samo kažite šta hoćete, ja ću da ispunim. Osećam se jako lepo, ali zbog vrućine, zbog, ne znam nija, možda i izbuđenja, jako sam, ne znam nija, više na stres, više sam na, ne znam nija kako sam, da ti kažem pravo. Koliko je trebalo vremena organizovati ovako veliko veselje? Pa skoro bilo je 2 godine, a? Jeste. Pre korone trebalo da bude još, da, da. Pre i pre korone. Da, bilo tako. To brzo išlo. Nije nikakvi problem za to bilo. Šta vam je najteže padalo kada je svadba u pitanju? Šta najviše ne volite da radite ovde? Najviše volim ja da radim sve. Ali zbog vrućine, zbog ovi, kako ti kažem, osjećaje zbog unučada, zbog ćerke, unuke, zbog... Imam više unuke i svi su tu, ali eto, nema ih pored nas, zbog toga. Pa trebali svi da budemo ovde pored ovog zida. Da. Pa ne mogu da dođe, jer svi su unutra, imam dve male bliznakinje od unuka, od velikog unuka. Eto, ne može, pošto unutra su, šta da radi. A zašto ste se odlučili da baš bude svadba, da u isto vreme njih troje izgovore sudbonosno da? To je nešto duboko. Imala sam neku volju, ne znam, možda tako je uvek stalno mi je došlo. Htela bi 3 svadbe, po neki put sam rekla i 4, pošto imam još jednu unuku. Ona je malo starija, ali ona zbog njene probleme što imamo, malo ona je bolesna od rođenja, a ona je, neće ona još, ne želi još da se uda. Nećemo da presilimo nikoga, a želela bi 4. Je bilo. I ove godine 4. A troje uvek sam rekla, sad ću da pravim od vas, kad god sam malo pričala sa decom, hoću 3 svadbe, hoću 3 unuka da ženim, 2 unuka ili 2 unuke, ne znam ni ja, pošto imam 8 unuča divno.
Ali želeli ste da sve bude na nivou. Pretpostavljam da je ovo poprilično skupa svadba. Jako skupa svadba. Nismo žalili na ništa. Što god nam je trebalo, sve smo po planu uradili. Zbog naše dece, zbog naše unučadi, zbog nas viju, zbog moje dece. Ne bi ja to mogla da uradim zbog moje dece, da nisu bila moja deca u pitanju. Oni više radu, više za radu, neg ja. Ja sam više kući sa decom, sa unučadim, eto, to je to. Jel spremila baba večeras pare za bakšiš za muziku? To me zanima i koliko. Pa da ti pokažem kako da ti pokažem. Hoćeš da ti pokažem? Dajte da vidimo kako to izgleda. Evo, evo, ima ovde, pa ima i ovde, vidiš. To sve ozbiljne novčanice. Pa ima i malo i sitne. Pa imamo i ovde, vidiš, na sve strane. Tako je moj narav. Znači, volite da dajete pare za muziku? Ne marim. Stvarno ne marim, drži ovo. A ko je birao pevače večeras? Pa, moji unučadi. Oni su birali, a imam i ove moje krune. To sam ja sve to za njim spremila. Za moje unučadi. Danas. Vidiš, to su krune. Sve lepe, nove. Ne volim one stare. Šta drugo, iz banke. A šta ste im to poklonili za svadbu? Jako puno. Jako puno sam im poklonila, ne znam ni ja šta. Kupili smo ne znam ni ja šta. Da, to će da se vidi, ali dobili su i kući, pa i ovde, pa i svugde. Gde god smo stigli, kupili smo, šta god smo teli. Gde volite više da budete, u Srbiji ili preko? Pa više volim tamo. Mada mi je ovde je moja kuća, jeste, mi smo je uradili pošteno, zarađeno, pošteno uradili, ali i tamo imamo veliku kuću, imamo velike firme, imamo veliko, kako ti kažem, obaveze, imamo svega i svačega. Nismo željni da imamo samo ovde kuću, imamo i tamo kuću. Koliko? Ne znam nija koliko kuća, jedno 7-8 kuća. 9 kuća, eto. 9 kuća imate tamo? Jest. A koliko ste godina već dugo tamo? Pa jesmo i 40, skoro 40 godina. Nismo baš pre neki dan, ali to je 40 godina, više tamo nego ovdje. I da bi se steklo tako veliko bogatstvo, trebalo je 4 decenije? Treba 4 decenije i to treba da se vodi sa decom, da budeš skroman, da budeš odgovoran, da vodiš računa o njima, da, kako ti kažem, da deca, brez dece ne bi mogla ništa da bude. Jer oni nas čuvaju i mi čuvamo njih i eto. A jel vas muž sluša? Pa sluša kad sluša. Po neki put hoće, po neki put neće, eto. Ali mi se jako volimo familijarno, nemam nikakvih problema sa mužem, sa decom. Mi smo svi jedna okupna familija. Je li imate još neke želje koje niste ostvarili? Da li želite još nešto da kupite, nešto sebi da priuštite što još uvek nemate možda? Pa da ti kažem pravo, baš nemam nikakvu želju. Jer sve imam. Sve. Baš baš ništa ne bi želela. Pošto i ono što imam ne mogu da nosim. Ne stižete ni da nosite sve to? Ne mogu da stižem. Ne mogu da stižem. Krenuli ste od nule? Od nule, jeste. Bilo je od nule. Nije nula, nismo mi ovde živili jako loše. Mi smo imali svoju kuću, imali smo familiju, imala sam kola, imali smo i konje, i krave, i zemlju, i šta sve nismo imali. Ali zbog kola najviše smo otišli. Koliko sad imate automobila? Koliko imate automobila, znate uopšte? Koliko imamo u familiju? Familiju svaki ima. Svaki ima, jes. A ovako imamo? Imamo firme. Imamo velike firme. 400-500 automobila? Jeste, jeste. Thank you.
Da se ni trenutka nije štedelo kada je ova svadba u pitanju, govori podatak da su domaćini samo za jelovnik tog dana izdvojili čitavo bogatstvo. Šta su domaćini tražili za današnje slavlje? Pa od rane zore smo ovde. Prvo smo imali hladen narezak, ali sve domaći proizvodi, znači banatski dobri proizvodi, domaća šunka, domaći kulen, suvi vrat, sve na starinski način se inače sprema, pa to smo kao hladno predjelo servirali. Posle toga ide bogati roštilj iz kompletnih delova, znači pljeskice, ćevapi, ražnjići, belo meso u slanini, punjeni batak, punjena pljeskica, gurmanska pljeskavica, ne znam više šta sam preskočio, kobasica, slaninica, onako. Vrtili smo jaganjaca, prasića i pilića na ražnju, jednog vola od 426 kg, u stvari tačnije 427 kg smo vrtili vola. I sad ide posle toga jedna bela čorbica, posle bele čorbice serviram tog vola sa barenim krompirom i ide nam ono prasetina, jagnjetina, a prezoru ćemo jednu belu čorbicu, onako kiselu čorbicu da osvežimo. Jer pošto to gosti iz inostranstva, pa sigurno vole malo one naše domaće specijalitete i na starinski način. To sigurno, ali su imali domaći neke posebne zahteve kada je hrana u pitanju? Pa ne, vrlo su kulturni ljudi, tako su tražili su obično, znači jelo, naše domaće jelo, koje je produkt ovde, znači Ečka, Perle, Zrenjanin, znači ovaj Banat. Nismo išli na one sačeve, to je više tamo za, možda za Južnu Srbiju i tako nešto. Sve, ja sam nudio, pošto smo radili pre dva dana momačko veče i sve to, ja sam nudio onaj starinski način da pripremim onak domaću supicu, pileću domaću supicu sa rezancima, sa knedlicama i posle toga da bude ako rinfleš, jedan dobar. Znate šta je rinfleš? Dobro, mi smo to malo iskvarili. Rinfleš inače, beč, kaže, oni su to i unite, mi smo to malo piletino ubacili u sos. Zanima me koliko će ovo otprilike koštati domaćine kada je hrana u pitanju? Koliko su oni novca morali da odvoje za sve ovo? Ajde, neka ostane mala poslovna tajna, ali veruj mi da je baš dosta. Jer i ova sama šatra, videli ste ovaj ambijent, ovaj iziskuje velik trud da se to postavi, naročito na ovom vremenskim uslovima. A hrane je brdo hrane, znači imali smo već jedan dan pre toga, danas imamo sutra zabavu, tako možda potreba ovaj nedelju dana. Kada je muzika u pitanju, glavni orkestar je bio orkestar Dragana Ćirkovića Ćire. A goste su zabavljali mnogi pevači. Glavne zvezde su bili i Snežana Đurišić i Beki Bekić. Zvezda večer i večeras Snežana Đurišić i ono što sam čuo ovde kažu da vas najviše vole kada su ovako velika veselja u pitanju. Pa dobro, ja sam u ovoj kući sam već jednom bila, pevala, mislim da je bio rođendan domaćinu, odnosno sadašnjem dedi. To što sam ponovo ovde znači da im se dopalo, da su zadovoljni, da vole, da ja sam srećna zbog toga, jer jednostavno to je posao kojim se bavim i od kojeg živim. I kad doživite, a ja sam zaista puno puta doživjela da mnogo puta u istom domaćinstvu, u istoj porodici budem pozvana i na raznim veseljima, što krštenja, što svadbi i tako dalje, onda je to zaista znak da sam dobro radila ovo što sam radila. A je li posebno znači kada neki domaćin baš vas odabere da mu pevate na proslavi, nije to nekako mala stvar, to su njima najbitniji dani u životu obično? Pa eto, sam si rekao, ja ti ne persiram, jel da? Kada neko u tom nekom, za ti najsrećniji dan u životu da pozove baš tebe da dođeš, odnosno mene, onda je to privilegija i onda zaista ja odradim to pošteno. I to se definitivno
isplati i definitivno je potvrda da ono što dobro uradiš ne brineš dalje. Na ovakvim veseljima traže se samo ozbiljno dobri pevači i ne može svako da peva ovakvu vrstu veselja. Da, ovo su Banaćani, oni... Pa inače, Romi su populacija koja je muzikalna pre svega i njima ne može baš svako da peva. Tako da, da i to je jedan od, jedna od potvrda o kojima sam malo pregovorila. Koliko dugo već pevate te romske proslave? Pa boga mi, 30, možda čak i koju godinu više. Pa tako, 32-3, pokušavam da se setim, ali ne mogu tačno baš da odgovorim. 32-3 godine i zaista nikad nisam imala nikakav problem, vrlo me poštuju, vole i ja njih takođe i to je to, saradnja kako treba. To zna da bude poprilično naporno, je li tako, Sneža? Pa evo vidiš, sad je 40 ili je 39, malo se ladimo, malo uđem u auto da dođem do vazduha, ali dobro, to je tako, mora se, šta da radiš. Niko nije znao da će baš ovoga dana da bude ovako toplo. Mislim da ima jedno 2-3 meseca otkako su zvali za ovaj posao. Kada pitam domaćine kakav je to repertoar koji Snežana peva, oni kažu mi tražimo samo njene hitove i to je dovoljno. Pa da, oni traže te dvojke. Ja zaista imam dosta tih pesama u svojoj karijeri koje su zaista obeležile pa čini mi se celu moju karijeru. Uvek ih je bilo i nekako sam neko ko stvarno voli dvojke i ko se tu pronalazi. Iako pevam i balade i sve ostale žanrove, ali nekako dvojke su mi u venama, što bi rekli ljudi. A oni to vole i onda je to to. Pronađu čak i pesme na koje sam ja zaboravila. Danas te neke mlađe generacije i vaše nove mlađe kolege kažu da malo izbjegavaju te romske proslave, da ne žele, da im je to nekako naporno. Šta vi kažete na to, Sneža? Pa dobro, sad me provociraš. Ne želim zaista nikoga da uvredim, ali mislim da ne govore istinu ljudi koji to govore. Ono što ću onako jasno reći, možda zazvuči i neskromno, možda i grubo, ali je istina. Ne može ovde svako da radi. Ovo treba umeti raditi. Znači, ovim ne kažem da su ti koji kažu da ne rade ovo loši pevači, nego jednostavno ne mogu da ovo iznesu i odrade. To je ono što je definitivno, jer su vrlo specifični. A je li istina da se na romskim proslavama najbolje zarađuje? Tako je, to je tačno. Jel pamtite od prilike kada vam je bio to najveći bakšiš? To vam nikad neću reći. To je toliko privatno da neću o tome govoriti, ali da je teško, teško je, ali se zaradi. To stoji. Jel ima nekih posebnih zahteva nekad kada su ti domaćini u pitanju? Šta obično traži? Pa zavisi da li je krštenje, da li je rođendan, da li je svadba, to su te namenske pesme. Ja sam inače neko ko ima tako malo veći opus i znam zaista dosta pesmama i volim da pevam i tuđe pesme, pogotovo one koje su lepe. Tako da i to je jedan od razloga što oni mene baš često zovu, jer nisam usko vezana samo za svoje pesme. Ali uglavnom su namenske pesme i neke stare kojih se oni sećaju, koje vole, ali su stvarno lepe. Sa kim od kolega najviše radite ovakve proslave i za kim se najčešće viđete? Sa mojim Bekijem. Beki je moj najbolji drug. Ja to u šali kažem nekad, najbolja moja drugarica, zaista smo ovo. Najčešće sam sa njim, ali od muzičara je tu Dragan Ćirković, Ira i Aca Nikolić i tako dalje. Ima dosta muzičara sa kojima se često viđam, ali kad su pevači u pitanju, nekako najčešće je to Bekito. Jel se razlikuju te svadbe u inostranstvu i ovde u Srbiji? I koliko? Pa ne baš puno. Oni to što rade tamo, kad je leto, dođu ovde pa urade ovde. To, mislim, oni imaju svoje običaje, svoju tradiciju, oni se toga drže i to je to. Beki, kažu za vas ovde da ste ubedljivo jedni od najtraženijih pevača kada su ovakva veselja u pitanju.
Pa dobro, ima dosta pevača koji stvarno pevaju ove svadbe, svadbe i veselja, ali nekako ja sam se sam nekako opredelio, ili narod je taj koji je, me traži po Banatu najviše. Vole moje pesme i vole vjerovatno moje ponašanje, i ja se ophodim prema njima kao prijatelj, kao, i meni je drago, ja volim dođem kod njih i eto, ja se na neki način uvijek i zahvalim njima, oni to znaju na televiziji, kad sam na nekoj televiziji, i stvarno je tako, evo recimo dođe po 1000 ljudi, nikad ništa se nije desilo da je neko razbio čašu ili tako nešto, sve se zna, imaju svoj red i to se meni dopada, vole da slušaju pesme, vole muziku. A ja kažem, od njih sam maltene i sve zaradio i hranim svoju porodicu. Koliko dugo već pevate te romske proslave? Pa dugo, recimo ja sam ajde da kažem od 84. sam prvo počeo sa Aleksandrićem u Jaši Tomić. Da. To je nekako, tad su bili perijari koji se bavili perijem i ja sam tu se oduševio i svidilo mi se taj njihov, ti njihovi običaji su mi se dopali. Kažu da ne može svako da peva romske proslave. Pa dobro, to tako priču, nema veze. Mislim, oni poštuju, oni svakog poštuju. Oni to osete. Oni osete ko voli njih, ko voli te pesme, ko peva srcem, ko dušom. Znate. Osete oni ko dođe, samo došao sam da uzmem pare. Ne, nije to. Nije sve u parama. Koliko, Beki, ovo sve zna da bude naporno? Pa dosta je naporno, zato što su kod njih mnogo duge te svadbe. To recimo, ne znam da li ste vi došli, od 9 ujutru to ide, pa ceo dan, pa celu noć, čak nekad ostanu. Meni se dešavalo da sam ostao do 10, 11, čak i 12 sati preko dana. Jer oni kad krenu da se vesele, tu nema kraja. Mnogi vaše kolege izbjegavaju da rade ove proslave, baš zbog toga što je naporno. Ovi mlađi posebno sad u posljednje vreme izbjegavaju, nekako je popularnije da rade klubove. Pa dobro, pa oni tako pričaju, ali tako pričaju neće da rade, a dolaze da rade i tu se ali nema veze, treba, šta ja znam, možda ne znaju pesme. Jer ovdje traže pesme, prave pesme, narodne pesme, sa puno života, sa puno priča. Znači, oni vole pesmu koja ima neku priču, da mogu i da se vesele i da zaplaču i da nađu sebe u toj pesmi. A koji je to konkretno repertoar kada su romske proslave u pitanju? Pa to su pesme najviše o porodici, o deci. O deci, recimo, da sam se ja i opredelio tako, radeći kod njih ta veselja, ukapirao sam da oni su za decu, sve bi dali za decu i sve što oni rade po ceo dan i godinama, skupljaju novac da bi napravili sinu ili čerki svadbu i veselje. A to su, i onda sam ja onda krenuo da pravim, to je, ima i pesma Sve za decu, hoću sve deci ja da dam, da im život bude ko najljepši san. Pa onda sam krenuo Domaćine stari, pa Tri kuće u tri reda, jer to je inače, ja sam ukapirao da u svako dvorište ima po tri kuće, četiri, gdje tu deda pravi, zašto, za svoje unuke. A gdje su najbogatije te svadbe romske? To nema pravila. Znate šta, ja ne gledam to gdje ko je bogat. Ja sam čak, ja više volim sirotinji da pevam nego tamo gdje se mnogo priča. Da će da bude, ne znam kako, tu uvek bude, što kažemo mi, kalira se. A ovako, sirotinja, on zadnje, od srca ti da. I ja volim, ne mora, meni nije bitno, meni je drago i kad i ništa ne da, ja mu otpevam i on izvadi, kaže imam 50 dinara i nema dalje. Ali to je dao od srca, to je dao on zadnje. Znači, treba to pošto oceniti. Ćiro, tvoj orkestar je najtraženiji kada su ovakve proslave u pitanju i to je tako već posljednjih par godina, boga mi. Pa iskreno da ti kažem, dobroveče prvo svima, pa da ti kažem iskreno, da li je najtraženiji, da li nije, ali recimo ovakva veselja, ja već dugo godina sviram, zadnjih možda nekih 25-30 godina. Što po inostranstvu, što po našoj zemlji, svuda je to.
Ozbiljan staž je iza tebe i reci mi koliko je naporno i dan danas raditi ovakve proslave. Ne može ovo da radi svako, da se ne lažemo. Pa iskreno, kad si ono nešto kao mlađi pa kažeš i možeš da postigneš sve, imaš i snage i svega toga, pa nije ti problem ni da sad staviš 2-3 dana, 5 dana. Ali sad, recimo u nekim mojim godinama, sad je ovo baš naporno, pogotovo ovaj letnji period što je mnogo velika vrućina i mnogo su velike temperature. Onda ti kad sad staviš nekih 5 dana da radiš uzastopce, onda to je stvarno malo već mnogo. Koliko su se romske svadbe promenile, evo kažu da radiš to već decenijama, mogu slobodno tako da kažem, koliko se to promenilo negde? Pa vidi, iskreno, negde se promenilo, negde se nije promenilo. Svaka ta neka nacija za sebe ima neke svoje običaje i oni tu neku tradiciju konstantno, što kažu, već decenijama unazad praktikuju, da to bude i danas ista ta tradicija. Zvonko, kažu za tebe da si definitivno jedan od najjačih menadžera na ovim prostorima i da si broj jedan kada su ova veselja u pitanju. Decenije rada su iza tebe. Dobro veče, Uroše, pre svega tebi i tvoje ekipi. Meni je jako drago što ste vi večeras ovde nas posetili u ovom mestu, lepom mestu pored Zrenjanina, Ečka, u domu gospodina Dana i njegove familije. Danas je ovde svadba i nije svadba kao svaka svadba, malo je specifična zato što su tri mlade i troje mladoženje. I tako da tu... I da i takva svečanost i to da je tako jedno dešavanje daje još neko veću draž i dobra je muzika i dosta i pevača ima, ali kažem još jedno, izuzetno mi je drago što ste vi odvojili vreme i eto došli da posetite ti tvoja ekipa. Jel su imali, Zvonko, večerašnji domaći neke posebne zahteve? Pa u principu 90% veselja koje ja radim su dosta zahtevna i ne samo ovo. Večeras ovde u Ečki, ja sam sinoć bio u Beču, da je isto bilo zahtevno, pa i u Minhenu, tako i u Rimu, u Italiji, svuda. Znači, 90% veselja koja radim su izuzetno zahtevna i dosta su naporna. Nije baš tako to sve jedno, pogotovo gde su i veliki broj pevača, učesnika i svega tu ima. Koliko dugo već radiš ova romska veselja? Pa ovo radim, eto, od deteta, 13-14 godina, mislim, po celom svetu, a ovde sam u zadnjih 9-10 godina kod Aurela svake godine. Kakav je gazda ovde? Evo ovako da ti kažem, ja sam do sada pevao nebrojano veselja. Bio sam, pa nema da nisam bio, znači, i kome nisam pevao, ali ovo je nešto neverovatno. Moram da kažem da je Aurel čovek koji, to je jedinstvena porodica koji prvo slave, skoro sve slave. Oni godišnje slave 20 slava, 30, ja ne znam, ne mogu da prebrojim. Drugo, ozbiljno, znači kada gosti kada dođu ovde na veselje, onda ne primaju pare, ono novac, nego bombonjera i čokolada. A veselje, znači kad naprave, vidite i sami kako je i šta je, da ne kažem sad koliko to košta, tako da je on jedinstven. Eto, što se tiče toga. Koliko je naporno raditi ta romska veselja? Pa nije naporno kad se radi srcem, meni nije naporno. Meni je naporno ovo što sam na pauzi. Ja volim da pevam, volim da... Naporno je ono ako se ne radi srcem, kao i svaki posao. Koliko si najviše zaradio od romskog veselja za večer? To bi te slagao kad bi ti rekao, ali ja nikad mi nije bila uopšte primarna cifra i zarada, nego kako sam dočekan i kako sam otišao. Jednostavno, pare su mi negde treće, četvrte tarifa tamo negde, na nekoj skali, ono, znaš. Dobro, ali volite vi pevači pare i sad me zanima koliko si najviše zaradio za već. Ja sam jedinstven. Pa što je ovo, mogu da ti kažem, najviše koliko sam zaradio, slagao bi te kad bi ti rekao. Bilo je za noć i šta znam, ajde da kažemo. 1000, 2, 3, 4, 5. Nemam pojma. To se ne zna, znaš ono. Ali, kažem ti, najbitnije mi je, najslađe mi je kad zaradim nešto malo, a da mi bude lepo. Iskreno, eto, to, ako si me razumeo.